Ja sam vam obećao da ću vas dovesti u Karlovce, gde često dolazim, naravno, i da ću vam pokazati neka interesantna mesta i ispunit ću obećanje. Evo, sad smo na ovom trgu gde, u stvari, kad god dolaze gosti, ekskurzije, prvo pođu odavde. U Sremskim Karlovci ima mnogo toga da se vidi. Ja ću samo pomenuti neke značajne monumente, kao što je Karlovačka poznata gimnazija, koja je znači prva i najstarija gimnazija koja je krajem 18. veka osnovana, a ova današnja zgrada koja predstavlja i spomenik arhitekture je krajem 19. veka. Posjetit ćemo i Patrijaršijski dvor koji predstavlja izuzetan spomenik arhitekture. Svetoga Dimitrija, zadužbine Georgija Brankovića i patrijarha i mitropolita sa Karlovački, patrijarha srpski. Evo, pored mene je njegovo presveštenstvo, vladika sremski Vasilije, koji je bio ljubazan i primio nas u patrijaršijski dvor. Kad je Georgije Branković pravio ovaj dvor, svakako je poželio da ima i kapelu i crkvu u samom dvoru gde su monasi i episkopi i mitropoliti svakako imali svoj bogoslužbeni kutak. Ovdje se nalazi tron patrijarha srpskoga ili mitropolita srpski ili patrijarha srpskoga sa svim episkopijama koje su bile u sastavu Karlovačke mitropolije. Dakle, 6 episkopija koje su bile, počeoši od Karlovačka mitropolija, zahvatala je od Trsta do Budimpešte, Sent Andreje, Arada, Temišvara, Karansebeša, čak i Transilvaniju u Rumuniji i ovamo prema Beogradu, preko Bosne, opet prema Trstu. Znači, od Trsta to je bilo kanonsko područje Karlovačke mitropolije, odakle se upravljalo kompletnom srpskom crkvom na prostorima Austro-Ugarske i na ovim prostorima koja slovi kao najveće ili najorganizovanije deo srpskog naroda u onoj tuđoj zemlji. Ali eto, davali su više mogućnosti, šanse, slobode i veroispovesti, kulturne i nacionalne i prosvetne i duhovne, nego što je to jedna Srbija imala po Turcima. Ovde imamo divno delo Uroša Predića. Jesu. Barokno slikarstvo. Da, da. Sigurno. Jedno prekrasno delo Uroša Predića koje je ne samo ovdje u ovoj kapeli, nego on oslikao i kapelu na Čaranskom groblju, a i našu crkvu u Rumi. A mnoge crkve svakako u Bečaju i svome, tamo rodnome mestu, a i mnoge druge crkve je oslikao. Tako da je to značajno i po jednom vrsnom umjetniku i slikaru u ono vreme i koje je ostavio dragocenosti. Je li imate dosta posetilaca? Pa ovde u našoj eparhiji i ovde u Riznici i u kapeli i uopšte u dvoru, u godinu dana, preko godinu dana, prođe preko 10.000 posetilaca. Niste nam ništa rekli o knjizi, to je veliki posao bio, veliki rad, veliki trud. Ja sam već u eparhiji 28 godina, u eparhiji Sremskoj, želeći da ostavimo i neko pisano traga vizavi onoga što smo radili, fizičke obnavljajući fruškogorske manastire, crkvene opštine, zdanja, parohijske domove i ostala zdanja, da ostavimo nešto i u pisanu reč. Tako smo ove prošle godine izdali jedno monumentalno delo, zove se Spomenica vladičanstva Sremskoga, odakle su uzete podaci iz prvih vekova hrišćanstva, naša drevnog Sirmijuma, koja se pominje da je sveti apostol Petar postavio svog učenika
Andronika za episkopa Sirminskoga, sveti mučenik Irinej, sveti Dimitrije, njegov đakon, po kome i Mitrovica nosi naziv, još su iz svakako 4. vijeka. Dakle, mučenici, takozvani Sirminski, a i mnogi drugi mučenici jesu onaj kvasac odakle se razvija sve hrišćanstvo do dana današnjeg. Zato smo želeli da zabeležimo svaki moment i svaku crkvu, svaki manastir u našoj eparhiji, u kojih ima 20 manastira i preko 150 parohijskih crkava i bogomolja u eparhiji Sremskoj. Iza nas to je fontana četiri lava, jedan od simbola Sremskih Karlovaca. Ona je podignuta, u stvari da obeleži otvaranje prvog vodovoda i kanalizacije u Sremskim Karlovcima. Iza nas je i saborna crkva poznata. Tamo je magistrat, danas opština, također jedan od spomenika arhitekture. Tu se nalazi najstarija apoteka, tu je i bogoslovija, koja je isto monumentalni spomenik arhitekture. Dakle, šta da vam kažem? Nalaze se naravno i poznati vinski karlovački podrumi, pa mislim da ćemo vidjeti kada posjetimo jedan podrum. Evo, izvoli. Pravi podrum. Karlovci su sami po sebi kulturno, duhovno, istorijski, naravno, po vinu poznati. Sve više ima turista, cijela ta vinska priča, to je vinska kultura, je dobila svoju odskočnu dasku zadnjih 10-15 godina. Karlovci su nekako, što ja kažem, raskrsnica puteva. Tu je Beograd, tu je Novi Sad, tu je Dunav, tu je Fruška Gora. Dosta ima inostranih, dosta naših turista, naše je da radimo i da to iskoristimo. Ma, vaši su divni vinogradi. Kažu, najbolja loza je fruškogorska loza. Ja mislim da je to velika istina. Pa jeste, od davnina se zna da su Karlovci bogom dani za sadnju vinove loze. To je i duga tradicija, čak od rimskih imperatora do dana današnjih. Pa kako da ne? Pa bilo je, vino odavde bilo je na Titaniku, naravno. Nažalost, potonuo je. Da, jeste. Bilo je na Titaniku. Da? Bermet. Bermet, jeste. Bermet, inače, dezertno aromatizovano piće koje ima 16% alkohola. Znači, ni malo naivno. Pored njega dodaju se i trave, i začini, i voći, još mnogo što šta. Bilo je na Bečkom dvoru. Da, tako je. Bilo se svuda po Evropi. Čak postoji i zapisi da je početkom prošlog veka izložen za Sjedinjene Države. A Bermet je najlepši posela uz neku tortu, kolač, uz nešto slatko. Dezertno vino. Dezertno. Najbolji je karlovački Bermet uz karlovački kuglov. A što ćemo mi da probamo? Čekajte, ja Stela pitam. Petre, kad Minja dođe ovde, šta on najčešće pije? Koje vino naručuje? Ja smem da kažem. I belo i roze. I belo i roze. Jer sama Fruška Gora po svom sastavu zemljišta, po klimatskim uslovima, mnogo više odgovaraju belim sortama. Ne kažem ja da su roze crvene loši, ali im treba mnogo više sunčanih intervala. Tako da uglavnom na Fruškoj Gori u Karlovcima 60 do 70% prevladaju bele sorte. Ali pa ću ja uzimat malo i roze. Oće, morat ćemo. A danas ćemo imati priliku da probamo našu autohtonu sortu, zove se Sila. Sila je stvorena ovde u Sremskim Karlovcima. Stvorena je ukrštanjem francuskog šardoneja i mađarske kevedinke. Profesor dr. Sima Lazić je radio na toj sorti i po njemu je ta sorta dobila ime. Nalazimo se u selu Velika Remeta, gde je i ova vikend kuća, gde moja supruga, ja i sin dolazimo da se odmorimo. To je još moj pokojni otac napravio ovu kuću.
Međutim, Velika Remeta, gde se mi sada nalazimo, je jedno lepo selo, malo. U drugom delu tamo nalazi se mnogo više vikend kuća, ovde svega nekoliko domaćinstava, pravih i nekoliko vikend kuća. Inače, upravo ova vikend kuća se graniči sa manastirom Velika Remeta, koji je jedan od poznatih manastira na Fruškoj gori. Dakle, eto, moja porodica, ja smo komšije sa tim manastirom. Tu je otac Stefan koji je mnogo učinio da se poveća poseta tom manastiru. Dakle, tu je sagradio... U kom smislu? Pa sagradio nekoliko brnara, gore napravio slapove, napravio je pečinu. I šta se dešava nedeljom? Nedeljom ovde dolazi stotine gostiju, porodica, desetine i desetine, čak i stotine automobila. I oni dolaze i na službu i otac Stefan ih i počasti u toj velikoj manastirskoj trpezariji. Tako da provode jedno lepo vreme, naravno leti, pa i u proleće kad su lepi dani i u jesen. Ali inače ovde je u stvari leto sveže. Pa evo mi ovo što smo sad naložili, naložimo vatru i u proleće, nekad u leto, uveče, da malo posketa. Ovo nam je Ilija naložio. Da, ovo je komšija. Čekaj da ubacimo, nemoj da nam stane vatra. Ej, ubacit ćemo malo ovde. Jedan. Da ga ne zaboravimo. To moj komšija, ja sam mu rekao, doći ćemo Ilija i on lepo dođe i naloži. Ilija, Minja, pa gde si čoveče? Komšija, to si ti naloži, a? Pa ja, normalno. A da, da se ne smrzneš. Mi smo došli u toplu kuću, a? Pa, ja sam mislio o tome. Šta znači imati dobrog komšija, a? A ja imam dobru komšiju i ti imam dobru komšiju. Ilija, komšija zlata vredi, a ti spasi. Znaš šta je, mi se dugo godina poznajemo i... Decenijama. Decenijama, stvarno, još tvoji roditelji ovde bili jedno... Da, da. Da, dolazi. Tako da, ti znaš i kad je kuća građena. Kako da ne, kako da ne, i ovi borovi kad su sađeni. Vrlo da, slušaj, kako sam ti ja komšija, kaže? Pohvalim. Pa ja mislim da boljeg nema. A da, slušaj. Mi se toliko družimo i stvarno... Provodimo lepo vreme. Provodimo lepo vreme, kad dođeš ti ovde, meni je drago i dolazim odmah i ja kod tebe i ti kod mene. Pa dobro, ti imaš i stan u Novom Sadu i nek si proveo Radeč. Ja sam bliži vremeti. Nikad nisi napuštao Frušku Goru. Ne, nikad. I zimi dođeš ovde. Pa evo, i zimi dolazim. Jeli, kakva je zima, snekad je ovo? Pa znaš, čisti se, održava se Remeta. Dobro, je lepo, a? A Remeta je odlična. Remeta je vrlo lepa i zdrava. I zimi i leti, a? Da, da, bome. Pa da, vazduh je dobar, voda je dobra. Ono što je lepo, to je okolina te kuće. To je ovo što je posađeno, ove jelke, ovi borovi i jedan divan bunar sa vodom koja izbija dole. To su te žile koje idu u manastir gore, dakle, žile divne fruškogorske vode, nezagađene, jer dolazi gore, tu su šumske padine, nema kuća, nema nikoga. Jedan divan ambijent, zdrav ambijent i lepo je provoditi vruća leta na svežoj Fruškoj gori. Minja, evo mi sa padina Fruške gore, stigo smo u Beograd, pada kiša, nije tako lepo vreme kao na Fruškoj gori. Nije. Ali ovo je, vi ste insistirali da dođemo na vaše skriveno mesto u Beogradu. Pa, to je muzej automobila kod našeg prijatelja Brace Petkovića. Dobro, interesantno je da pogledam, ali bit će tu lepi priča i otkriću vam jedan lep, prijatan ambijent. Malo iznenađenje. Jedva čekam. Jedva čekam. Ja moram se sklonimo sa kiše. Ajmo. Pa Minje, mi smo se vratili u prošli vek. Uglavnom, kad smo došli u ovu zgradu,
I u ovu kancelariju. I ovu kancelariju. A je li malo iznenađenje, a? Boga mi jeste. Ako je stvarno sve autentično, kao što je bilo 30. godina prošlog veka... Onda je to deo muzeja automobila. Onda je to stvarno oduzima dah. Pa da, i retka prilika da se to vidi. Zahvaljujući braci koji je naš prijatelj. Ona se dovela u ovaj ambijent. Braco, ovo stvarno divno izgleda. Kao da smo u nekom engleskom klubu. A u stvari, samo smo na prvom spratu muzeja automobila. Pa ovo otprilike nešto što i dolikuje muzeju automobila, ali ovo, kao što ste rekli, to je autentično. Znači, ovo je, naravno, ja nemam vremena da povedem malo više računa o ovome, da ovo zaslužuje mnogo više pažnje, da se briše prašina, da se to sve... Ali ipak se ti to... Dobro, ali ovo je, znači, autentično, ovo je kancelarija šefa garaže. Da? Šefa garaže, šefa prve moderne garaže na Balkanu, koje je to vreme bilo stecište i ovih trkača, raznih ljubitelja automobilizma. Tako da je Švajcarski autoklub, kada je birao mesto gde će članovi Švajcarskog autokluba, kad prolaze kroz Beograd, da dođu, da dobiju informacije gde mogu da se snabdeju delovima, benzinom, da dobiju itinerere, mape, sve ono što je potrebno. U to vreme, naravno, to nije bilo kao danas u vreme interneta, onda su oni njih ovde primali, nalože im kamin, kao što smo mi naložili sad, posluže ih čajem. Su Švajcarci izabrali da ovo bude njih punkt Švajcarskog autokluba, koji je odmah posle Nemačkog i Francuskog autokluba osnovan i važio i dan danas važi za jedan od najjačih autoklubova sa najboljim informacijama, sa svim pogodnostima, znači Švajcarci. Bila ova čuveni taj Grand Prix 39. Ovde su bili hoteli. Ovde je možda sedeo u Novulari gde ti sediš ili ovde gde ja sedim. A ovde je sedeo i Vitka. A ja da sedim. I Vitka, da, tu je sedeo. On Bravkić. Znači, prva moderna garaža je otvorena kad? Koje godine? 30. godine. 29. godine je tražena dozvola od Beogradske opštine. Na placu Vlajka Kalenića je napravljena ova garaža i vodi se, tako se zvala, ja sam čak i pozorišio cenu osnovu i nazvao sam moderna garaža. To mi se, ne reći nešto danas moderno, to je malo, tako da malo to vuče arhaično, mislim da naziv. Arhitekta je bio? Arhitekta je bio Valeri Staševski, ruski arhitekta, vrlo vredan arhitekt, on je bio stariji od plike godina Krasnova kad je došao, oko 65 godina. Koji je ovo stil? Arhitektonski? Ovo je, sad ću da vam kažem, ovo je nekakva industrijska neka secesija 30. godina i interesantno je da uspeli smo ovu garažu, naravno uz moje neke napore, da ovu garažu zaštitimo kao kulturno dobro. 97. godine zaštićena je i to mi smo prvi, prošle godine, pretprošle, pardon, su na bulevaru Kliši Francuzi zaštitili jednu garažu koja je vrlo slična, znači to je bio tip garaže, znači mi smo prvi uopšte na svetu koji zaštitili jednu garažu kao kulturno dobro. Thank you.
tada jedino nije bio teatar. A nije bio teatar, nije. A to zahvaljujući tebi, ti pa si evo, napravio. To je jedna kamerna divna scena, kamera div, ali mnogi znaju. U početku sam ja, pošto jeste, dačo da. Pa ja sam, nisam ni znao da ja u stvari nešto radim što je načelo moderne muzeologije. Znači, moderna muzeologija nije više onaj viktorijanski muzej pa sad u iščekivanju posetioca. Nego moramo da ga dovlačimo raznim atrakcijama. Danas, danas su muzeji predstavu interaktivni. Interaktivni, znači ništa to, to, ne, to danas su sve, to je čitava nauka, mislim. Da, da, ali brat, ono što, što sigurno treba reći, a i mnogi treba da znaju, da u stvari ovaj muzej je jedan od, možete reći, obraza ove naše države, obzirom da, da je to jedna izuzetna zbirka, zahvaljujući tebi, ja prosto ne mogu, divim ti se da si uspeo to sve, da je to u stvari jedna deo istorije ove naše Srbije. Kako da ne, pa kako da ne. Tu su sve automobili i sve ove teritorije. Jeste.